Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Ja se bavim žongliranjem i cirkusom, generalno već duže niz godina, a između ostalog evo i žongliranjem na semaforu, odnosno zabavom ljudi na crvenom svetlu. Radim čunjeve, žongliram sa 3-4 čuna, to mi je ta neka rutina koju vežbam i koju vežbam. Semafor se izabrao zbog tako dužine trajanja, zato što mi je potrebno bar da bude preko minut, minut i 10-20 sekundi, da bi mogao da izvadim svoju tačku i da obićem ljude. Reaguju jako pozitivno, ono, super su raspoloženi jer im je dosta interesantno i novo im je. Zato što kao nisu navikli da ih neko zabavlja na semaforu, mislim ovog tipa, kao žongliranjem. I super su reakcije od toga, kao bravo, super što prenosiš umetnost na ulicu, kao bravo, radiš nešto, akcija. Fantastično, ukras ove raskrsnice i ovog surovog ovde dela. Znači, fenomenalni. Hvala. Ja prolazim često ovde i dopada mi se baš je ko Bog. A šta radi? Pa bacove čunjeve i to. Ne viđam ga često, ali je fenomenalno. Izvoli. Hvala ti. Ipak je on za svoj zanat profesionalac, kao i ja za moj i svi drugi. A moja ideja je krenula tako što se bavim dugo žongliranjem i to sam vidio, ne znam, po Berlinu, Rimu, na više mesta po Evropi i bilo mi interesantno i želio sam da se oprobam u tome. Kao još jedan izazov u celom tom svetu cirkusa i žongliranja. Birokratija je uzimati dozvolu vezano za Knez Mihajlovu, traženje mesta, konkurs koji prolazi. Mislim, ja sam to već radio jedne godine, ali nešto se nisam, da kažem, nisam nastavio da radim u ulici, nekako mi semafor postao interesantniji. Pre sam mnogo više radio u ulici. Može, neki sitan džeparac, ali više je ta uvežbavanje i zabava ljudi na semaforu. Mislim, generalno i popularizacija cirkusa i jednostavno žongliranja kao vida zabave, vida umetnosti. Đoleta znam iz Inexa, on je radio ovaj Inex teatar i tako smo se zgotivili zato što volimo obojica, slušamo punk. I ono, malo on dođe na moje svirke, malo ja dođem na njegove predstave i tako smo počeli da se družimo. Radim u trupi Inex Cirkus Teatar, možete nas naći na Facebooku, treninge imamo u centru grada, ali eto, ko je uporan neka nađe na Facebooku da ne odajemo sve tajne. Koliko daješ energije, toliko ti ljudi vraćaju, znači ti to ide uzajamno, znači bez publike nema ni dobre zabave. Odi vamo, ej, ej, odi vamo! Lepo, super, lepo, mnogo lepo, majsto. Jo, vidimo. Ćao, Kina, evo mi Kinez. Kinez je dao 200 kilti, brad. 200 kilti? Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.